Listopadno drvo koje po mom mišljenju ima najlepšu krošnju je divlji kesten. Takav primerak sam godinama gledala dok sam živela sa roditeljima u neposrednoj blizini spomenika oslobodiocima Beograda, a onda kada sam otkrila sve lepote ovog mesta u Šumadiji, rešila sam da se obradujem ponovo istim prizorom tako što ću posaditi upravo sadnicu divlje kestena. I angažovala sam prijatelje koji ima rasadnik, koji doduše nije imao divlji kesten, već ga je nabavio na nekom drugom mestu i ja sam to stablo posadila. A onda kada je drvo krenulo da lista, ja sam se uhvatila za glavu zbog toga što uopšte nisam dobila sadnicu divljeg, već pitomog kestena. I ovo ovde pored mene je pitomi kesten, doduše sada je već u opadanju, odnosno listovi su počeli da se suše jer je jesen. A kako je u stvari do toga došlo? Pa zbog toga što su ove biljke slične, naravno, ali one uopšte nisu srodne. Znači, u pitanju su dve potpuno različite biljne vrste. I sad, šta je tu? Kako nije reč o nekoj jednogodišnjoj ili dvogodišnjoj biljci koja će da se osuši pa da ja na isto mesto mogu da posadim drugu, biljka je već, evo, prilično velika. Znači, to drvo će ovde nastaviti da raste i srećna okolnost je naravno što ću ja, ukoliko sve bude u redu, imati plodove u kojima ću onda moći da uživam, odnosno moći ću da ih spremam i da ih jedem. Ali, zbog čega insistiram, odnosno zbog čega mi je stalo baš do divljeg kestena? Pa zbog toga što je on po meni mnogo lepši od ove biljke, listovi su lepši, ali ono što nema premca je cvet. Cvet divljeg kestena koji je impresivan ne samo po veličini, već i po izgledu pojedinačnih cvetova unutar ove kupaste cvasti koji izgledaju na orhideju, mirišu, jednom rečju u pitanju je remek delo prirode. Za razliku od njih, cvetovi pitomog kestena su prava katastrofa, ni na šta ne liče, to su neke izdužene tanane peruške koje su potpuno neugledne i neupadljive. Ali šta je tu je? Ovo drvo je naravno već prilično veliko i ja ga volim, ne mogu da kažem, jer volim ukus kestena, a telo veselo prilično veliko, pa ću pronaći neki drugi proplanak ili zaravan gde ću posaditi tu dugo željenu sadnicu divljeg kestena. To što se ja nalazim ovde uopšte nema veze u stvari sa današnjom pričom, jer je tema divlji kesten, odnosno plodovi divljeg kestena koji se mogu iskoristiti na raznorazne načine. E sad, kako ja tu sadnicu još uvek nemam, do ovih plodova ću doći na jednom drugom čarobnom mestu, a to je Botanička bašta Jevremovac u Beogradu, odnosno neposredna okolina uličica tik uz Botaničku baštu, gde ovi plodovi padaju upravo u ovo vreme. Koliko tu rasutih plodova koji će propasti ima, a koliko su potencijalno korisni. Krupni su lepši, ali ja više volim da sakupljam ove sitnije. I dok to radim, čujem kako po automobilima pored trupkaju i lupkaju plodovi i ovo je sad hazarderski posao. Čista je sreća ako me neki od ovih plodova ne čvokne po glavi. A sva je prilika da će se to i dogoditi s obzirom da se prilično razduvalo evo poslednjih minuta, tako da ću da požurim. Korpus sam napunila i sve bi bilo super da ovo ne mora da se ljušti. Ne znam kako, ali uvek neki recept ima neki gnjavaža deo. E, ovde je to ljuštenje. U stvari, ide prilično teško zbog toga što je kesten sirov, mada i kada je kuvan ili pečen, svi znamo kako ga je teško oguliti. Ono što sam ja shvatila je da je najbolje da se ostavi otprilike 2-3 dana negde da se prosuši, jer se tada formira ova neka praznina između ovog unutrašnjeg dela koje se blago sparuši i spoljašnje ljuske koje se onda lakše guli. Drugo, nož za ljuštenje, mislim da je najbolji ovaj koji je ravan, da nema nikakvih onih rebara, odnosno onih reckica, jer tako ide najlakše. Ja imam neke koje sam kupila kod Kineza i to su ubedljivo najoštriji nožići koje sam uzela. Mnogo su ružni jer su plastične drške, ali što se tiče sečiva, perfektni su potpuno.
I ništa, ono što treba uraditi je ovo sve oljuštiti, pritom voditi računa da se ne dodirujemo po licu ili da slučajno u nekom trenutku ne gurnemo iz nekog razloga prst u usta. Znači ne treba ništa jesti dok se ovo radi zbog toga što su ovi divlji plodovi puni saponina, a to znači da su u ovom trenutku otrovni. Nije ni trećina gotova, a situacija je takva da sam nož polomila. Znači, taman sam ga ishvalila kako je oštar i zgodan, a on se eto polomio. Nešto sam ojačala. Ali to možda i nije loše kao znak da treba da prestanem u ovoj prvoj fazi, jer sam u međuvremenu napravila i žulj. Jedan na dlanu od nokta, a drugi ovaj ovde od drške noža. Ali nema veze. U svakom slučaju ima više nego dovoljno za ono što hoću da napravim. Oljušten kesten koji je svež treba osušiti pre mlevenja. Da bih ubrzala ovaj proces, upotrebit ću kamen kojim ću ga zdrobiti. Ovako ga skršim, usitnim i ostavim na suncu da se osuši. Naravno, on bi se osušio i bez ovog mrvljenja, ali će na ovaj način znatno da se ubrza ovo, tako da je dovoljan jedan sunčan dan da se kesten osuši i bude spreman za mlevenje u blenderu ili multipraktiku. Ovaj pleh sam pomerila na drugi sto zbog toga što kada ovo lupim, sto vibrira i onda bi mi sve ovo odskočilo i ispalo odavde, a drugi razlog je što je ovde sunčano pa će pre da se osuši. Divlji kesten bih mogla da koristim i u ovom obliku, međutim da bi se saponini maksimalno oslobodili, ja ću ovo da sameljem u multipraktiku. Znači što su sitniji, to će se brže i lakše osloboditi escin. Escin je taj saponin koji se krije u ovom plodu i on je zaslužen što će ovo moći da se koristi kao prirodna alternativa prašku za pranje rublja, sudova, podova. U ovom trenutku ovo neodoljivo podsjeća na krupnije mlevene orahe i to je upravo veličina na kojoj ću se zadržati. Dakle, neću ovo pretvoriti u sitan prah, jer će mi onda trebati gusta cediljka. Znači, želim da se ove mrvice zadrže u mrežici, a da se u stvari pre toga oslobodi escin i napravi prašak, zbog koga sve ovo i radim. Ako su dobro osušene, ove mrvice divljeg kestena se mogu čuvati ovako u tegli. Umesto njih i celi plodovi koji su sasvim suvi mogu svoje mesto naći u ovako jednoj tegli, a onda po potrebi ih ljuštimo, meljemo i koristimo. U odeljak predviđen za tečni deterdžent staje otprilike između 60 i 90 ml i shodno tome sam usula u ovaj sud toliko vode. Tu vodu sam prokuvala i sad stavila na hlađenje. Čim ova voda prestane da se puši, to ću dodati otprilike mrvice od 5 kestena. To ću promešati i ostaviti otprilike narednih 30 minuta do sat vremena da se ova tečnost pretvori u neku vrstu biljnog mleka. I dok čekam da mi se u ovoj šerpici napravi tečni deterdžent, nije zgoreg napraviti i potpuno prirodan omekšivač za veš. U tu svrhu opet ću upotrebiti 2 sastojka. Danas je nešto sve na 2 sastojka. Jedan od njih je obično alkoholno sirće. Znači vrlo jeftin sastojak, pola litra. A da mi veš ne bi neprijatno mirisao i da ne bih izazvala kontraefekat, usuću etersko ulje. Upotrebit ću lavandu jer je ovo ulje potpuno prirodno i relativno je jeftino. Znači, usuću 100 kapi na ovu količinu od pola litra sirćeta. S obzirom da se ulje izdvoji na površini, pre svake upotrebe ću ovako promešati
a onda za pojedinačno pranje, odnosno za jednu turu veša u mašini, to ću usuti u jedan čep. Znači, količina ovog aromatičnog sirćeta će biti otprilike ovaj jedan čep i to ide u mašinu za veš. Zašto koristim ovo sredstvo umjesto onog divnog, mirisnog, kupovnog? Pa razlog je više nego očigledan, a to je da su kupovni omekšivači pre svega vrlo opasni po zdravlje, naročito kožu, jer mogu da dovedu do iritacija, do različitih alergija, pojave bubuljica, jer imaju onaj karakterističan sluzav trag koji ostaje na koži, odnosno odeći, teško se ispira i, kako rekoh, prejakog su mirisa. Da bi se taj efekat postigao, onda se upotrebljava veoma koncentrovana hemijska kombinacija koja ostaje na koži i neretko dovodi do problema. Na ovaj način pak, upotrebom sirćeta, ovo je sasvim prirodno, zdravo, nema nikakvih negativnih posledica, može se koristiti i za osetljivu kožu i povrh svega veoma je jeftino sredstvo. Dakle, prirodan prašak za veš i prirodno sredstvo za omekšavanje veša. Osim toga, ovo sredstvo je vrlo korisno u gradskim sredinama, odnosno tamo gde je tvrda voda u vodovodu, pa još dodatno omekšava veš, odnosno štiti samu mašinu za pranje. I u ovo sredstvo se može dodati još nešto od sastojaka, na primjer malo glicerina se može sipati. Ali u principu sasvim je dovoljno upotrebiti ova dva sastojka. Jedino dakle što treba uraditi je svaki put pre nego što se sipa ovaj jedan čep omekšivača da se malo promeša kako ne bi svo ulje izašlo već u toku prvog pranja. Najzad, što se tiče količine neophodnog kestena da bismo ga koristili u dužem vremenskom periodu, pa to treba izračunati na nekom ličnom nivou, odnosno u zavisnosti od toga koliko puta peremo veš tokom nedelje, pa to pomnožiti sa ovih 5 kestena, odnosno 2,5 kašike koliko to dođe kada se ovo samelje, i onda to pomnožiti sa brojem meseci koliko ima u stvari do sledeće sezone sakupljanja divljeg kestena. Najzad, pre upotrebe ovo naravno treba procediti i ove delove okožice i mesa ukloniti. Što je najbolje od svega je što se ovi isti komadići mogu preliti još jednom vodom pa iskoristiti za još jedno pranje. A nakon toga se mogu ubaciti u kompost. A ovo ovde je spremno za pranje u pregradu u koju se inače sipa tečni deterdžent. Odmah ću dodati i omekšivač za veš, kako rekoh, jedan ovaj čep. I to je to. Mašina može da se uključi. Umirujuće sredstvo protiv hemoroida se pravi od samo 2 sastojka. Jedan je naravno divlji kesten, drugi može biti lanolin, a za vegane bio kokosovo ulje. Lanolin se može nabaviti u apoteci i ono što je za njega karakteristično je da se dobija iz dlake ovaca, znači izvlači se iz dlake ovaca, i kako je ovo narodno sredstvo, odnosno preparat, on predstavlja neku vrstu pandana svinjskoj masti koja se u stvari koristila za bilo koju vrstu melema ovog tipa. S druge strane, kokosovo ulje je dakle pogodno za vegane i do njega je vrlo lako doći. Jedino što se uspod dobija velika količina koju onda možemo koristiti kako kao u svakodnevnoj ishrani, tako i za pravljanje različitih drugih preparata za negu kože. I jedno i drugo je sasvim u redu. Ono što je u stvari aktivna komponenta ovog recepta je divlji kesten. Divlji kesten koji se za ovu svrhu, dakle za pravljanje melema, mora najpre usitniti u prah. I za to ću upotrebiti mlin za kafu.
Evo ga, u mlinu se napravilo brašno od divljeg kestena i to se sad odmah spaja sa masnim delom i pretvara u melen. Divlji kesten pretvoren u prah se na kašičicu meri, odnosno na jednu kašičicu divljeg kestena idu i 2 kašičice kokosovog ulja ili lanolina. To se dobro izmeša i time odmah napuni kutijice. Ovako pripremljeno sredstvo se nanosi svakodnevno i vremenom dovodi do smirivanja bola, a onda i do potpunog neutralisanja i povlačenja hemoroida. Što se tiče ovog viška brašna dobijenog od divljeg kestena, ono je idealno za pravljenje tinkture od ove biljke. Baš kao i melen, i tinktura se vrlo lako pravi od 2 sastojka. U bočicu ću usuti do polovine samleven sirovi plod kestena. Ne sipam direktno iz flaše da mi ne bi podlivalo. To ću zatvoriti, svakodnevno mućkati i nakon otprilike 6 nedelja tinktura divljeg kestena će biti spremna. Dakle, jedina mana ovog preparata, koje je inače vrlo efikasno za ublažavanje proširenih vena, ispucalih kapilara i ostalih problema na koži, je što mora da se sačeka. Ali dobro, umesto ove tinkture, u međuvremenu se može koristiti čaj od plodova kestena ili onaj upravo napravljeni melen. Kada tinktura bude spremna, a to je, kako rekoh, za nekih mesec i po dana, ovo se procedi i koristi tako što se utrljava i masira na bolna, odnosno problematična mesta na koži. Slično kao kod sakupljanja šišarki ili kamenčića na plaži, tako i kada je reč o ovim plodovima, nekako uvek izaberem ove koji su krupniji i onda njih sačuvam. I ovaj jedan deo odvojim za potpuri, odnosno za neki aranžman na stolu koji će biti simbol i slavit će sezonu, odnosno jesen. Međutim, nekoliko, naravno, pripremim i za ormane, jer od malena pamtim da pored mirisa dunja na kredencu, odnosno ormanu, ono što me je kod bake i dede uvek dočekivalo je kada otvorim škrinju ili otvorim orman sa posteljinom, odnosno njihovim nošnjama koje su brižljivo čuvali, ispeglane i uštirkane. Nije se retko dešavalo da kada pokušam nešto da izvučem, da mi padne i krenu da u stvari ispadaju upravo plodovi kestena. Razlog je što su oni prirodno sredstvo protiv moljaca, baš nešto poput lavande. A sve što treba uraditi, odnosno što su naši stari radili, je da se ovakav jedan plod izbuši iglom. Oni su to radili na 3 mesta. Ja pretpostavljam da bi to moglo i na nekoliko mesta ovako na ovom plodu da se uradi. Dakle, izbuši se, a onda se ostavi negde u ormanu i to navodno odbija ove štetočine. Za tu svrhu ja sam izabrala ovu čvrstu i debelu iglu, znači nikako onu tanku, već ovu koja pravi i nešto veću rupicu, a i usput je prilično tvrda, odnosno čvrsta i neće se saviti. Ali to, nažalost, opet ne mogu da uradim jednom rukom dok drugom snimam. A zbog čega se izbuše? I to ovako, pri samom vrhu, znači ne treba ih probiti do kraja, već otprilike pola santimetra, pa zbog toga što se na taj način emituje miris koji očigledno ne odgovara moljcima. Jedna rupica na širem delu i 2 sa strane. Mogao bi se neki čičagliša napraviti od ove glavice, ali ovo je u svakom slučaju spreman kesten koji ću odvojiti i ostaviti za policu sa vunenim kapama, odnosno šalovima.